nisam te prebavila. Ti si mi ko zere. Ako želiš, pa ti živi. Ti si mi ko zere. Još će raz. Ale ku mene, da se sviri. Ti si mi ko zere. Kuga moja, ako želiš. Nadam se da ste se prošle godine lepo proveli sa nama. Poslednji koncert prošle sezone je bio Boban Rajović. Srećnu novu godinu želim vam ekipa kluba Village. Kao i obično, pripremili smo za vas bogat program. Ja znam da imamo gostovanje sigurno do juna, već dogovorena. Ono što sam ja uspeo saznati jeste da 16. januara gostuje Jelena Karleuša, a sve ostale informacije dobit ćete ili na našoj lajstnici ili na našem Facebooku. Za sada toliko, jedan veliki pozdrav iz kluba Village. I'm